Dijana Hrkalović na slobodi, a suđenje nakon praznika. O mogućim ishodima, kako će se dalje razvijati priča, kao i šta možemo da očekujemo. Razgovaramo sa Žarkom Popovićem, bivšim načelnikom Odseka za krvne delikte, Gordanom Mišem, ekspertom za bezbednost, i Ratomirom Antonovićem sa Fakulteta za bezbednost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Pre nego što smo krenuli razgovor, pre nego što će da se uključe kamere, razmatrali smo o tome da nema više toliko naslova koje nas upućuju na neku situaciju, na neke optužbe, na neke činjenice. Na nešto novo. Vezano jeste na nešto novo, vezano za slučaj Hrkalović. Upravo tako, od kako je gospođa Hrkalović puštena da se brani sa slobode, stiče se utisak da više se ne govori onoliko slobodno o tobožnjim kriminalu, krivičnim delima, njenoj povezanosti sa organizovanim kriminalom. Kao da su se malo i mediji negde, da kažem, uplašili same činjenice, da li je to baš sve tako. I da li je možda ona osuđena i pre nego što je zvanično izrečena, da kažem, presuda od strane nadležnih sudskih organa. Tako da pretpostavljam da je to razlog, da kažem, smanjenja intenziteta napada na nju. Da. Gordana, kakvo je vaše mišljenje? Ja sam i ranije rekla, kad smo razgovarali na temu Dijane Hrkalović, da zaista mediji su onako razvlačili, možda i previše. Da, turbulentno je bilo. A samo podizanje optužnice pokazuje u stvari zašto su nađeni dokazi. Znači, nigde se više ne spominje ni prisluškivanje Aleksandra Vučića, ni povezano sa Belivukovim klanom, nekoj većoj meri, sem tih prikrivanja, da kažem, dokaza. U svakom slučaju, za ono zašto se ona tereti, jeste predviđena kazna zatvora do 8 godina i mora da se radi po ubrzanom postupku, zbog čega će, naravno, najkasnije za mesec dana biti zakazano i prvo ročište, odnosno suđenje. Ono što je jako značajno, da ne zaboravite, da verovatno postoje neke indicije da je ona u nešto bila upletena. Ja sam već rekla da je ona čist primer kako izgleda kada se moć da u, da kažem, pogrešne ruke. Bila je suviše mlada, a na jako veliko odgovornoj funkciji. I, naravno, istraga će pokazati da li će se zadržati na te dve stvari, odnosno ometanje istrage, trgovina uticajem i prisluškivanje Darka Eleza i, naravno, ta povezana lica. Ja moram da kažem da ovo zašto se ona tereti je vrlo, vrlo teško dokazivo. To je bukvalno njegova reč protiv njene i tu ne postoje neki, da kažem, tragovi, sve možda kad je u pitanju Darko Elez što se tiče prisluškivanja. Takođe, što se samog tog prisluškivanja tiče, jeste to, da kažem, rađeno na nezakonit način, ali ne zaboravite da se policija rukovodi sa nekoliko zakona, uključujući i zakon o krivičnom postupku, gde verujem da kolega mnogo bolje može da to da obrazloži, gde čak sud ne može da donosi odluke na osnovu nekih dokaza koji se prikupe protivno ustavom, zakonom i međunarodnim konvencijama, a sem u slučaju da se dolazi do istrage koja će da dokaže isti taj postupak. Eto je ono specifično, tako da će biti jako zanimljivo suđenje. Ja očekujem da istraga ide u daljem pravcu. Ipak je ona sklonjena iz ministarstva pre nego što je se mandat završio i da će tačno pokazati šta su bile njene namere, ciljevi, ko su nalogodavci ako izvršioci. Da je moguće proširenje istrage protiv Dijane Hrkalović? Naravno da je moguće, ali ne za isto delo za koje je sad optužen. Znači, samo za druga krivična dela ona može biti, da se to proširenje istrage odnosi i više policija ne može sa njom da razgovara, nego mora u svetlu novih dokaza da je direktno privede specijalnom tužilaštvu za borbu protiv organizovanog kriminala. Drugo, ja mislim da je loša istraga, stravično loše urađena. Ona nije bila, nije trebala da se pusti, da se brani sa slobode do dovođenja Darka Eleza i do pokretanja uopšte generalno postupka protiv Bjelivukove grupe. I ona je sad u poziciji žena da može da utiče na svedoke. Ona ima jake mehanizme još u MUP. To nikako ne smemo da smetnemo sa onom. Može da utiče na svedoke, može i dalje da preti preko svojih čauša, kojih ima još dosta na slobodi. Evo, skoro je popadala ova ekipa gore u Norveškoj od Bjelivuka. Sad se sklanjaju pare da se ne bi ušlo u trag novcu. Pričali smo ono guto bit ovih kojini, kako se zove, to se kupuje, peru se pare, što bi bio najjači dokaz protiv njih. Ja to stalno već pričam. Organizovani kriminal se razbija ne preko ubistava organizovanih kriminalnih grupa, nego da se uprati njihov novac i perionice
gde su novca. Tu se razbija organizovani kriminal. Kad ih ostaviš bez para i kada ih vratiš u rikverc da ne mogu da kupe jogurt i kiflu više u svom životu, e, tada si ti razbio kriminalnu grupu. A to što će sad Bjelivuk i ovaj Miljković i još pad nekih ti koljača biti u zatvoru, ti nikakav problem nisi rešio ako se novac koji su stekli na protivpravan način se ne blokira, ne oduzme. Sve pokretne i nepokretne imovina koju su stekli od tog novca ne bude blokirana i u krivičnom postupku oduzeta od njih. Ništa to ne znači što će njih par dobiti 20-30 godina zatvora što su ubili tamo 5-6 isto takvih tipova kao što su i oni. To je moj stav. I onda ova afera što se digla oko ovih žena, kao one će da, one su kao prale novac. Mislim, te žene prvo mogu samo da daju iskaz u policiji da li je žena od Bjelivuka imala stan ili dva stana na svoje ime, ili njena majka ili tetka. One, to je običan jedan iskaz. A one da učestvuju u pranju novca, to je smešno o tome pričati. To rade eksperti, ljudi koji znaju da rade kako se pere prljav novac i kako se plasira prljav novac u legalne tokove. To ozbiljne ekipe rade i dobro plaćene ekipe, a ne neke četiri ženice tamo. To je onako, novinari to malo više naduvaju nego što treba i olupali su se naši novinari u predmetu Hrkalovića. Najstrašnije na svijetu. Sad svi čute, niko ništa ne sme da... Jel, u početku je bilo ona, banda, klanja, davljenja, ona naređivala. Ona je glavna. Ona sklanjala, ona pretila, ona... Sve to u redu. To može da biti, da bude samo interesantno u operativnom domenu policije. A u zvaničnom istupanju moraš da vodiš računa šta pričaš. Tako bojim se da se ne lupamo i o Darku Elesu. Da, vidit ćemo. Profesor Antonović, možemo posle da... Tako je, da se nadovežem na izlaganja mojih sagovornika. Vrlo je interesantno sama kvalifikacija krivičnog dela za koju se zvanično Dijana Hrkalović optužuje, a to je trgovina uticajem. I samo se spominje taj čuveni slučaj ubistva Miloševića na šinama u 27. marta u ulici u Beogradu. Mislim, što je rekao kolega Popović, apsolutno je velika činjenica da se o toj ženi govorilo kao malo neorganizatoru kriminalnih aktivnosti na teritoriji Republike Srbije. Potom znamo za operativna saznanja koja smo dobili od stranih obaveštajnih službi, a koji su ukazivali na umešanost gospođe Hrkalović u neka krivična dela. I mi na kraju kao epilog ovog celog postupka imamo samo optužbu za trgovinu utice. Koje je jako teško dokazati u formalno pravnom smislu. Tako reći, ja mogu slobodno da kažem da je to i, ajde, nije nemoguće dokazivo, ali... Ako ima pisanog traga, kolega, izvini. Samo ako ima pisanog traga. Ako je ona dala naredbu nekog gde je ona potpisala i da kaže, evo, to je to. Ali ako ona kaže, ja sam rekla Antonoviću da ubije Žiku, on kaže, izvini, lažeš, izmišljaš, jer nema ništa. U policiji postoji ta stroga hijerarhija i vi imate nadređene i podređene i tu, mislim, nikada se ne izdaje. A da li se sve piše? Ne. Da vam kažem jednu stvar. Ja u svojoj karijeri nikada naređenje koje sam dobio od svojih pretpostavljenih starešina nisam hteo da ga prihvatim usmenim putem ili sam da dođem i da ga prihvatim, nego to je morao ceo tim nas operativaca koji smo tada bili operativci i kad zadužimo neki predmet, dođemo i sednemo i dogovorimo se šta ćemo da radimo. I ako je meni nešto tu nije odgovaralo, ja sam uvek kucao službenu belešku i ostavljao je u sto sa potpisima svih kolega koji su sa mnom radili na tom predmetu. Ja bih podsjetila samo tu slučaju Miloševića, nije samo odlaganje otvaranja telefona bilo. To su ljudi menjali iskaze, jedan put su zaboravljali svedoci šta su videli. Znači nije to samo Dijana Hrkalović bila. Eto je, kako su ljudi jedan put zaboravljali, promenili iskaze, forenzičar promenio iskaz, to je ono čemu treba naći. Koleginice, ja sam stalno, evo Guta to zna i pričali smo, od početka govorim, moraju se naći, kako mi u žargonu kažemo, njeni panciri. Znači ljudi koji su je doveli na to mesto, koji su joj dali određene instrukcije i koji su joj pokrivali u tim njenim nezakonitim radnjama. Ona je samo njihova marioneta bila. To je moj stav. Ja ako pogrešim, priznaću grešku, ali onda, ako se dokaže da je ona stvarno sve sama radila, onda smo mi kao država u ozbiljnom
problem. Bezbednostno. Imali smo u Španiji ženu koja je bila organizator, je li tako, proizvodnje marihuane, gde je Srpkinja, znači trudnica, tamo se uhapsili, ona je dovukla ljude iz Srbije, Bosne i Hercegovine. Žene su često organizatori, mnogo ređe izvršitelji. Da, ali ova je koleginica radila u MUP-u na visokoj funkciji. Jeste. Upravo te paralelne strukture treba da se otkriju. Ko je tu radio, šta je? Ja opet kažem da ona toliko dobro radila taj posao na koji se sumnjiči da je prikrivala dokaze i tako dalje, ne bi bila i ona i svi ostali uhapšeni. Znači, očigledno da u našem Ministarstvu unutrašnjih poslova ima i odgovornih i vrednih ljudi i poštenih i da se na tome stalo na kraj. Ne samo ovde, pogledajte i tužilaštvo u Crnoj Gori da se umešalo to i oni takođe gledaju ko je tamo u MUP-u dozvolio Belivuku i ostalim ljudima da uđu u Crnu Goru, iako im bilo zabranjeno. Znači, bitno je da je to u stvari jedna, da kažem, regionalna organizacija i da su službe bezbednosti prilično povezane i da sarađuju jedna sa drugom na otkrivanju, bukvalno to. Ko je bio nalogodavac, ko je bio izvršioc i zbog čega? To je ono što ja očekujem od ovog slučaja da se razreši. Već je kolega rekao da zaista postoje dokazi i snimci ubistva i genetski materijal, sve to. Ono što mene brine, a to je zadatak Odeljenja za visokotehnološki kriminal. Upravo to, gde su ti tokovi novca? Znači, ako je negde novac ušao od droge, gde je izašao? To mora, Boco, bez toga ne može ništa da se uradi, verujte. Nemojte zaboraviti, 2016. ste imali i pranje novca u Norveškoj da su pohapšena isto organizovana kriminalna grupa. Onda ima tu u Americi, prošle godine je raskrinkana ona Silk Road, je li tako, grupa koja je bukvalno bila sofisticirana platforma za pranje novca i kupovinu droge i oružja. I droge i oružja. E, to je. Da li je Belivuk koristio kriptovalute? I to nije samo Bitcoin, to su sada i Dash, to su sada i Monero, znači proizvode se novije i novije. Ima i neki Jollycoin, ima da ih dosta. Jeste. Bitcoin je već mainstream, to već nije kriminalcima toliko ni zanimljivo. Zašto je on to koristio? Da li samo da pere novac, da stavlja u legalne tokove ili to ozbiljna platforma za kupovinu droge, oružja, naručivanje ubistva? E, to je ono što mora da se otkrije. Sve koleginice može preko toga da se ide. Apsolutno. Jer vidite, vi uvek prljav novac se plasira i to će uvek biti putem korupcije, legalne tokove. E sad, načini su različiti, ali uglavnom korupcija je taj modus za plasiranje prljavih para. I što vi kažete, odatle novac ide za divlju gradnju, za kupovinu dalje narkotičkih sredstava, za finansiranje određenih političkih crnih akcija u svetu. Pa šta mislite da CIA dobija iz budžeta pare da izvrši državni udar u nekoj zemlji, nego dobija od narkokartela iz Kolumbije? Pa Pablo Escobar, kad je odbio da sarađuje sa DEA-om i CIA-om na tom planu, presudio je sebe. Mislim, to nikakva tajna, ljudi, nije. Oni moraju da daju ogromni ti narkokarteli procenat obaveštenim službama za njihove crne operacije. Pa kako je izvedena akcija u zalivu svinja u Americi, nego sa mafijom je izvedena? I njihovim parama. Zašto? Da bi oni mogli dalje da egzistiraju, da postoje i da rade svoje poslove. Ja naravno ne pokušavam to da stavljam u istu ravan sa ovom našom situacijom. Ali ovde je bitno u slučaju Hrkalović razbiti grupe visoko pozicioniranih političara i policajaca koji su omogućili Dijani Hrkalović i toj bandi tako da se ponaša. Znam ste jednog profesora pravnog fakulteta, ono, kako se zove, Vuličević, onaj debeli. On sedi na televiziji i u emisiji i jedu ćevape i govori ovo je ćevap od Kize, ovo je ćevap od Žike, ovo od Pere. Pazite kakav se tu cirkus pravi. Čovek koji je profesor na pravnom fakultetu u Beogradu. I hoće sada da istupi kao politička stranka? E sad, čega se ja bojim, Goco, ako se slažete sa mnom? Kad krene zvanična istraga protiv ovih na sudu, to će krenuti u razvodnjavanje postupka. Evo vidjet ćete, ljudi. To je moje predviđanje. Čim je krenula ova priča sa bitcoinima, 60-80 miliona da je već otišlo tamo, to je već uvod u razvodnjavanje postupka. Pazite šta, daj Bože, samo da je naša forenzika prikupila validne materijalne dokaze, da ih može da poveže s onim klanjima u Ritopeku i da barem za to da dobiju doživotne i onim mašinama za lovenje mesa, da zaboravimo. Lica i svi koji su bili umešani, ne zaboravite, i Sale Mutavi je sklonjen i to od svojih, da kada je suparničkog klana, pa je došao Belivuk. Sada kada sklonite Belivuka, znači nemoj da mislite da sada ti karteli ne spremaju novog, da kažem, novog. Oni se u hodu se transformišu. Kod njih nema, da li neko nekome kum, brat, to ne. Ma nema empatije tu, Aleksandar. To ne važi. Nema. Pa ovaj se sam hvalio da je ubio svoja dva kuma. Međutim, tu se postavlja jedno logično pitanje kako je bilo moguće da ova grupa
deluje ispod radara kontraobaveštajnih službi. Evo, koleginica... Nije to ništa čudno, mislim, ako dozvolite, ja mogu da odgovorim. Znači, oni su sigurno, ne sigurno, nego 1000% su imali podršku od strane same države. Jer gospođa Hrkalović, ako je zaista tačno ono što se govorilo o njenim napisima u medijima, je bila njihov neposredni pokrovitelj, zaštitnik. I mi imamo tu, znači, verovatno neku ili formalno ili neformalno naređenje službama da jednostavno ne vode računa o krivičnim delima i krivičnim aktivnostima ove organizovane grupe. Ali kada imate dve potpuno nezavisne kontraobaveštajne službe, malo je čudno da i jedna i druga su... Znate, na kraju kako smo mi došli do tih operativnih saznanja, zahvaljujući informacija koje smo dobili od inostranih obaveštajnih i kontraobaveštajnih službi. Mi smo dobili saznanja koja su nama bila inicijalna kapisla za neke dalje postupke koje smo mi tek onda ovde pokrenuli. Ja također, ona je istragom, samom istragom pokrivala da se drugi ne bave tim istim. Znači, vi kad pokrenete, recimo, kao što je u pitanju prisluškivanja Darka Elesa, znači, to je preko, navodno, kako mediji pišu, preko Šušnjića uradila, samim tim što su ga oni pratili, prisluškivali i tako dalje, znači, druge službe nisu imale upliva u to. To je prosto taj dogovor, inače bi se različite službe bavile jednim te istim... Ali kad je ona u pitanju? Pa kad je ona u pitanju, ja sam već rekao, ona je smenjena. Nađeni su neki dokazi. Znači, očigledno da je ipak ta kontraobaveštena služba koja se pre svega bavi zaštitom predsednika i premijerke, pa onda svega ostalog radila dobar taj posao. Ja i dalje sumnjam da Belivuk nije bilo samo droga i oružje u pitanju. Da oni kada su ušli u taj MUP, da su tu ipak i koliko imamo pomoć od stranih obaveštenih službi, da su prilično bile umešane. Ovo što je rekao kolega, kako se to finansira i tako dalje. Znači, ovde je trebalo dođe do političkog prevrata. Ne samo jer oni su već imali svoje tržište droge, već su u celom regionu, o tome sam neko puta pričala, bukvalno od Ukrajine do Grčke imali razvijenu mrežu. I jako je bitno, da kažem, saseći taj tumor koji ide od Afganistana preko Albanije, Crne Gore, Kosova i Srbije prema zapadnoj Evropi. To treba saseći. Kad to sasečete, onda ćete moći ovde da rešite neke stvari. Ali opet kažem, bitno je i da ono što je pronađe od oružja i koje su njihove namere bile da se to nije zadržalo, nije im bilo dovoljno da oni imaju samo Dijanu Hrkalović ili koga već u MUP-u, za to nemamo dokaze, oni su tali da udare na sam vrh države, a to nisu uspeli. I nećete naći nijednu povezanost vrha države sa ovom kriminalnom grupom, što je najbitnije. Apsolutno. Ono što, kada se spomenuli strane službe, vrlo je čudno puštanje na slobodu, odnosno na bolševan način je onaj Johnny, takozvani Johnny Savračara, onaj Vušević iz Dominikanske republike, koji je uhapšen po poternici koju je raspisala Srbija, posle dan, dva je volšebno pušteno. CIA ili DEA su došli i pustili ga. To nema. Što znači da upliv stranih službi ukazuje upravo... Pa upravo, Guto, je ono bitno što smo pričali. Ja govorim, mislim, svako ima svoje mišljenje. Ja sa aspekta svog iskustva mogu pričati. Kontraobaveštajna služba, vojna, koja je zadužena za zaštitu predsednika Republike. Obaveštajna služba, kontraobaveštajna služba BIA i obaveštajna služba, crnogorske obaveštajne službe, odbacile su najstrašnije na svetu. Možeš ti imati blokade određene od vrha vlasti, ali operativci njihovi moraju da nađu dokaze i nekih imaju, nekih kako treba, i stave na neko bezbedno mesto, proći će oluja jednoga dana pa će se izaći sa tim dokazima. Ali su generalno podbacili. Ja opet ne mogu da verujem da predsednika Vučića godinu i nešto dana prisluškuje na crno Dijana Hrkalović i njena ekipa, a da to naše službe, kontraobaveštajne pre svega službe i obaveštajne službe, ne zakače se negde za to. Meni to niko ne može me ubediti da je to moguće. Da može to godinu dana da traje. Ma ne može. To je da je trajalo Aleksandra 10 dana, pa kažeš dosta bilo, nemoj povataće nas ovi iz kontraobaveštajne službe i ureduje. Vi imate u Americi, u Albuquerque, jedna pustara tamo. Napravila je CIA operativni centar. Nema ništa u prečniku, hiljade kilometara, nema ništa. I u ono vreme aktuelan bio Bin Laden i on. Kad god se na nekom telefonskoj komunikaciji u svetu spomene ime Bin Ladena, pali se signali u Albuquerque i idu u Langley. I oni proveravaju sadržaj tog razgovora. Spomene se ime predsednika Amerike, pljas, odmah se pale signali u Langley. Ili bilo kog interesantno... Da, poznate je to, ključne reči aktiviraju. Ključne reči aktiviraju sisteme. Ako nas ova curica sedi tamo s nekim
s nekim polubitnim policajcima koji imaju strah pre svega od nje i onda oni tako, oni sad glume mangupe, mi ih slušamo Vučića. To je njima više interesantno nego što oni znaju smisao i posljedicu svog nečinjenja, odnosno činjenja. Ne znaju, ne razumeju, nego je to njima interesantno. Mi slušamo predsjednika Republike i oni misle da su faci. Ne, ja mislim da se to dosta manipulisalo i strahom, zato što su ti ljudi bili... A strahom, na one funkcionisala po tom principu. Možda i gubitkom posla, možda i likvidacijom, jer ovi ljudi nisu prezali od toga i da budu ubijeni. Nama su pričali i gosti koji su ovdje dolazili, koji su radili sa njom, da je ona izuzetno jedna nezgodna žena bila i da je bila poprilično neprijatna i da je na taj način i funkcionisala. Bila je sigurna u sebi. Vidi, Aleksandra, samo da ti kažem. Ona je doktor nauka, nemoj zaboraviti psihologije. Da, bila manipulativna, inteligentna. I to na legalan način je završila fakultet. Da, znači u njenu inteligenciju nemoj da sumnjate. Ne bi ona dogurala tako mlada na tom mestu gde je. Također, Dijana Hrkalović je samo posledica jednog sistemskog urušavanja unutar MUP-a. Znači, ja sam rekla i ranije, kada je državna bezbednost prebačena, odnosno reformisana u bezbednostno informativnu agenciju, da su povučeni neki potezi kao što je dozvoljeno prebacivanje prisluškivanja na MUP, sam MUP. Pri tom MUP tad nije imao ni tehniku ni tehnologiju, nego dobio od Nemačke. Pa baš od Nemačke dobio. Koleginice, da, mi moramo da imamo deljenje u okviru uprave kriminalističke policije, ali mi, znači, zakonom je regulisano. Šta mi iz uprave kriminalističke policije možemo prisluškivati? Nama je dozvoljeno samo organizovani kriminal, znači to je droga, onda sve novčane transakcije, prevare i falsifikate, to je dozvoljeno, recimo krvne delikte zabranjeno prisluškivati. To je, kaže, unutrašnja stvar svake države, da li je Pera ubio Žiku, Žika Peru, ubijali se banditi između sebe. A u stvari, posljedica svih ubistava u Beogradu u ogromnom broju, u ogromnom procentu su posljedica organizovanog kriminala. I mi smo pokušavali u gradskom SUP-u da oslobode nas toga, jer mi nemamo potencijal da se bavimo. Kako mi možemo pratiti novac? Tehnički ne možemo. I onda je formiran taj fantomski UBOPOK, koji se dosta iskompromitovao u proteklih godina. Prvo zbog kadrova, neću više da ih ponavljam, Guto, besmisleno više to pričati. Jeste, to se sve zna unutar nas, unutar naše službe se Guto to zna. I zato su ti ljudi sklonjeni, suspendovani. Zahvaljujući njima ubijen je predsjednik Đinđić. Koleginice, ja ne znam da li ste vi slušali, ja sam rekao, mi smo 7 dana uočeni atentata. Njima su pobegli Zemunci sa mera. Sa mera observacije i prisluškivanja. Kako vi, kako vama Miloš Simović... Pa sva ovo ubistva i jesu bili, koji su bili pod prismotrom, vratite se par godina nazad. Upravo je prismotra od Ognjenovića pa nadalje. On je bio pod prismotrom, ovdje pa nema prismotra. Nema i gine čovjek. Znači da tu negdje ima kraj. Vi imate i ono odeljenje za poslove bezbednosti koje nije pod kontrolom. Direktno je u kabinet odgovara, tako. E to ne znam, da. I u tom bagzi ili one specijalne službe za istražne operacije. Zakonu i službi. Mi smo imali i uhopćenog načelnika SVPOK-a i tu je konkretno bilo i postoje dokazi. Zašta, Aleksandra, evo reci mi, molim te, za koje delo? Jeste on uhopćen, ali evo... Da je povezan. Kako povezan? Kako? Takvi su navodi. A kako je povezan? Mi moramo da pričamo u zakonskoj formi. Povezan. Mislim ništa, povezan. Ali trebamo dokazati posljedicu njegovog povezivanja koja je nastupila. Odnosno, biće krivičnog dela i radnju izvršenja krivičnog dela. Učila si krivično pravo, trebalo bi to da znaš, je li tako? Tako je. To sam hteo da kažem. To treba sve formalno pravno dokazati. Evo ovo samo vama, koleginice, samo da završim, pošto ste vi ekspert za to. Mi, moje odeljenje, nađemo šablon da preko baznih stanica ima 6, 7, 8 telefona samo koji između sebe komuniciraju i komuniciraju onim rutama kuda se kreće pokojni premijer. I mi to napišemo belešku, damo Miletu Novakoviću i Ročku Miloviću i oni počeli da se sprdaju sa tim. Kaže, vi to nešto kao, vi ste, niste normalni. Posle 5 dana dam u glavu Đinđić dobi. Imate tri pokušaja, da vi onog Bagzija sklonite, a on prestekao premijera na autoput. Ali Goco, ali da vam kažem... A onda se nama smeju kad su naši oružje u Jajincima za predsjednika, da borite u 2012. i u dvorani... U Dodika, u Boriku. U Boriku su je pronađeno oružje. Znači, imali ste i sada tri. Ja opet mislim da je ovdje malo bolje bilo nego u slučaju Đinđića i da je tako neka... Ma Đinđić je bio mučenik, stavljen ovako da ga... Moramo da budemo svesni da
postoji jedna vrlo jasna paralela između ubistva pokojnog premijera Đinđića i ove cele atmosfere koja je sada pripremana. Matrica, dosta slična. Ista je, pa da ne kažemo da je ista matrica. Mi imamo opet izdaju u samoj policiji, u vrhu policije. A policija je ubila Đinđića. Potom imamo znači, prisluškivanje predsjednika države, čime mu se najotvorenije ugrožava bezbednost. Imamo konstantan napad na članove njegove porodice. Dakle, ovo ima i čak i širi kontekst nego kod ubistva Zorana Đinđića. I protesti, i Kosovo, i sve u isto vreme. Da ne govorimo o tom aspektu političkom. Pa ono nečišćenje ljudi snega, imamo, ja to posmatram znači, drugim očima. Strujnjevi udari, to je sve opstrukcija sistema. I izazivanje nemira u zemlji. Pa valjda će vaše kolege da... Da će Bog u to. Jer definitivno da se desi da se jalovina koristi za termoelektranu. Strane, jest. U vidu blata. Tako je. Ovdje je jasan motiv. Dakle, želelo se destabilizovati rukovodstvo Republike Srbije i sama Republika Srbije u najkritičnijem momentu kada se odlučuje o Kosovu i Metohiji. Kad treba skloniti jako i čvrsto rukovodstvo i dovesti nekog marionetu koji će pristati da prizna nezavisnost Kosova. To je najjasniji motiv. Ne može, kolega, niko personalno da prizna Kosovo. Ne može sutra, ne do Bog, da dođe Đilas i ova ekipa na vlast. Ne može niko od njih personalno da prizna Kosovo. Ako dođe do takve priče, da budemo takve noževe pod grlom imali, da budemo dovedeni u takvu situaciju i da političko rukovodstvo kaže mi po našoj proceni moramo da priznamo Kosovo, oni će raspisati referendum. Ne može niko, ne može ni jedan predsjednik ove zemlje na svoju ruku dodaje i da potpiše priznanje nezavisnosti Kosova od strane srpske države i da dobiju stolicu Ujedinjenim nacijama kao nezavisna država. Dovoljno je samo da imamo pokolicu jednog Borisa Tadića koji će da ode u Srebrenicu i da kaže da ovdje je izvršen genocid nad tim i tim ljudima. Pa tako je i završio kako se ponašao. Onda imamo već dovoljnu ljagu koja je bačena na našu državu. Ja se slažem sa vama, to jeste pravna procedura, ali ja govorim sada o političkom aspektu cele priče. Nama ako dođe rukovodstvo koje nema ovakav čvrst nacionalni stav kao što ima rukovodstvo predvođeno Aleksandrom Vučićem, nama je dovoljno da se izjavi javno u nekim međunarodnim krugovima kako mi negde prečutno priznajemo Kosovo kao republiku. I to je dovoljna bruka i sramota. Dobro, sam predsjednik je rekao da bi on sa samim, da kažem, ajde, vlastima na Kosovu pre rešio problem nego kako je međunarodna zajednica upletena. Ne zaboravite i taj bond stil. To je najbolja varijanta. Apsolutno, apsolutno. Znači, te unutrašnje stvari su trebali da prepuste tadašnji Jugoslaviji da reši i to bi bilo odavno rešeno. Ovako, ne, imate, veliki su nacionalni animoziteti. Ne, mislim na SRJ. 50.000 Albanaca napusta Kosovo svaki godin. Ne, pa tamo nema više od 800.000. Tamo nema života. Nema. Znači, tamo je samo jedno krastezala, zato tamo nemate privredu, tamo imate nešto energetski sektor, nešto infrastrukture. Ma trgovina, god su nosite, prodavnice, trafike i to, nema ništa ne radilo. Ali imate odmijenu krastezalu za drogu, za migrante, za sve. Znači, ono je, da kažem... Zato je to podneblje interesantno. I perionica, god su par. I perionica par. To je to. Čak i State Department, Prešov i Kosovo označio kao ovaj centar kuda se droga kreće i odakle idu sve operativne. Ali i dalje su njihovi miljenici, to je činjenica. Pa i to interes je takav još. Pa kažem mi, oni ih apostrofiraju kao narkodržavu. Goco, vi pošto ste ekspert za bezbednost, verovatno to pratite. Još 1997. godine u Nemačkoj je napravljena akcija Zagrljaja na konde, po kojoj je urađeno ovo sve danas što je urađeno na području bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije. To se zvalo Zagrljaj na konde. Tačno su, jer šta je bio problem? Jugoslavija dole sa ovim delom Kosova, južnim svojim delom, zaklanjala je južno krilo NATO pakta u Napolju. Točno. I odatle je krenuli svi problemi. Jer južno krilo NATO pakta u Napolju je od velikog strateškog i operativnog značaja za Sjedinjene Američke Države prema istočnoj Evropi i Bliskom Istoku. Sada ne idemo u ta filozofiranja. Koleginica Goca to bolje zna, pošto se profesionalno bavi sa tim. Ali ja ovo pričam iz onoga što sam pročitao kao čovjek koga je to interesovalo i moj otac je dosta pokojni bio upućen u te stvari i tako smo razgovarali. To je suština cele priče. Nisu na nas udarili Amerikanci zato što nas ne vole ili što mrze Srbe i Srbiju, nego su udarili na nas zbog geostrateških interesa i ništa drugo.
Upravo to. To je suština cele priče. Prijatelji, prijatelji, Amerika, prijatelji, Francuska, nema tu prijatelji. Balkan je uvek bio interesna zona. Interesna zona da se velike sile preko nas. Ja sam čak radila jedno istraživanje. Verujte da svest ljudi upravo o tome govori. Pitanje je bilo da li ih je strah od ratova. Njih je strah upravo od sukoba tih velikih sila koji će preko nas da se... I da strada narod. Meni je najfascinantnije sad kada kažu ne postoje međunarodni ratovi, a onda imate 18 država koje su bombardovale ili 13 Srbiju, imate 19 država koje su bombardovale Srbiju, a nije međudržavni rat. Onda imate u Siriji 15 država koje tamo ratuju, a nije međudržavni rat. Tako da ti međudržavni ratovi se nažalost ovako vode. Ali kad kažemo o tom geopolitičkom položaju, opet se vraćam. Za razliku od tih političkih možda priča, droga, kriminal, mafija, ne zna za granice, ne zna za vere. Mi smo ozbiljne geopolitički pozicionirani tako da budemo idealni. I dobro smo put u stvari za droge najbolje. Jer u Srbiji nemate proizvodnju. Vi u Srbiji ovdje proizvodite... Kuća na lošem putu. Jeste, jeste. Ovdje se proizvodi marihuana i tako neki sitnije, da kažem, za drogu. Ovdje nema kapaciteta. Ali zato da se odavde put zapadne Evrope je savršeno. Imate dve, rekla sam, dva osnovna puta. Jedan je iz Južne Amerike koji ide preko Španije. Zato u Španiji imate najčešće hapšenja, mnogo češće nego ovdje. A drugo je preko Afganistana, Turske, naravno Kine, Iraka do Srbije. To su ta dva puta kojima... Jer njima je zapadna Evropa u stvari target. Tamo ima para, tamo ljudi kupuju. Najviše konzumenta. Pa gde ima novca, tu se droga prodaje. Tu ima i mušterija. Neće u crnoj travi prodavati kokain, sigurno. O, pa ima i tamo konzumenta, nažalost. Pa dobro, mislim. Ja ću kažiti, samo za 10 godina u Srbiji je 765 ljudi umrlo od predoziranja. To je, mislim, mnogo manje nego što na zapadu, ali ima. Ali u odnosu na broj stanovnika nije to malo. Pa da, to da. Da. Vi to znate, mislim, niste radili opet u policiji, imate i saznanje da je droga i tekako dostupna, pogotovo po velegradima. Pa da vam kažem, ja ne treba da radim u policiji, ja živim u ovom gradu 60 godina. Ja gledam u mom kraju, ja u blokovima živim tamo. To je ljudi najnormalnije, uđi u ljudi u kafić, dam ovako, ti to gledaš svojim očima, oni su uopšte ne trudeni da se kriju više. Cigani prodaju drogu, ljudi. Pri tome ne mislim, ne aludiram na njihovu nacionalnu pripadnost. To mi ne pada na pamet, oni su naši građani. Ali, znate, u neko vreme kada su postojali ozbiljni neki momci u ovom gradu, tačno se znalo ko je smeo nešto da radi. Je li to bilo u dogovoru sa policijom? Pojavi se neko sa strane, sa većom količinom droge, koji nije kontrolisan, on pada. Nameste ga za dva sata. E, toga više, nažalost, u Beogradu nema. Ko je napravio propust? Dileri ili policija? Pa nismo mi, u kom slučaju konkretno, Guto, ja sam... Pa mislim, to kada su bili momci, a sad više to ne funkcioniše. Dobro, vi kad imate medije koji pišu da tamo, ne znam, neki pevač ili pevačica konzumira drogu, dobra droga... Pa to je smešno. Ovdje je, da, to je taj problem koji mi, ja kad sam bila mala, gledate film o drogi, to propadaju, to su, to je strašno, vi se uplašite kad to gledate. Sada imate, malte ne, reklamu, lakše droge, teže droge i te neke bajke za decu koje apsolutno nisu na tom obrazovanju treba raditi. Planetarni problem. I to moramo. I mi se moramo... I to je bežanje od stvarnosti, bežanje od realnosti. Aleksandra, mi se moramo kao država snaći u tome. Znači, tačno da neko detektuje gde mi treba tu da... Ja smatram, opet ponavljam to, u Beograd mora imati, da otvori ozbiljne kancelarije američke DEA i FBI-a. FBI-a zbog terorizma, da nam ne bi mogo niko sutra pričati ako dođe do vojne intervencije na Kosovu, da smo upotrebili prekomernu silu, da smo ubijali, silovali, pljačkali dole. Imaju oni svoju kancelariju. Sa našim trupama njihovi operativci mogu uvek da krenu i da prate te akcije, a DEA ovde da kontroliše i da edukuje naše policajce kako da se bore protiv tog zla. Dijana Hrkalović je detektovana u Budvi u diskoteci od strane operativaca DEA. Snimili su je da jednu večer potrošila 17.000 evra u nekom luksuznom dole sa kriminalcima crnogorske. Deja lepo otkucala belešku, fotografije i dala je kome treba da da u Srbiji. I tako je krenula. Pričat ćemo još o slučaju Hrkalović. Hvala puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vama.